Rusvaj u zadruzi. Filip car skočio na njega zbog Aleksandre, pa se izlanuo i šokirao priznanjem da su u vezi. Filip car juče je nasrnuo na cimera Ivana Dragića jer je shvatio da on špijunira njega i Aleksandru Nikolić. Naime, Filip i Ivan su se žestoko posvađali, a onda je car preko stola krenuo ka njemu, ali je obezbeđenje odmah reagovalo. Meni je našao da glumi špijuna, nastavio je car. Ako nju komentarišeš, automatski diraš mene. Prvi si podigao glas, prvi si me opsovao, rekao je car. Ja nikada ne radim prvi, dodao je Ivan. Ja ti kažem da staneš, 5 puta sam ti rekao. Ti stani i ne postojiš za mene, pa se tako ponašaj prema meni. Ako te voditelj pita, reci, nemam lepo mišljenje, ne komentarišem. Nemoj da me podbadaš, nemoj da podbadaš nju. Ja sam osjetljiv kad se družim. Ja na to poludim. Ja tvoju devojku ne komentarišem. Ja vidim šta mi radiš i ja to neću moći da izdržim. Ja sam tebi rekao da me ne diraš. Evo, molim te da me ne diraš i ja tebe neću da diram, pričao je car. Njih dvojica su se izmirili i jedno drugom pružili ruku pomirenja, a mnogi komentarišu carevu rečenicu. Ja tvoju devojku ne komentarišem, kao priznanje da je započeo emotivnu vezu sa Nikolićevom.